Katarina, hvala ti puno i naravno želimo ti da svakako puno stvari i posetiš u gradu svetlosti. Nastavljamo sa našom temom ovog jutra, vrađbine kao poslednja nada za izlazak iz beznađa. Miroljub me gleda onako čudno, spreman je, ali naravno nećete, gospodo, da se ljutite, da krenemo od dame koja je sa nama, Marina Tomašević. Marina, ljudi često u beznađu, u rešavanju nekih svojih problema, negativnih konotacija koje naravno kroz život ih zadese, pribegavaju mnogim drugim, da kažem, metodama, pa eto i vrađbinama. Pričali smo u nekim od naših prošlih jutara i o magiji. Sve to naravno se protivi pravoslavlju. Da, naravno. Dobro, ali to nije moj domen. Ja se time ne bavim, nisam ni ezoterista, ni parapsiholog. Tako da ne znam konkretno šta vas interesuje za to. Zašto ljudi potegnu za, recimo, takvim sredstvima da neke svoje egzistencijalne probleme reše na takav način? Pa, znate kako, gde su problemi u porodici i praktično ljudi sve to prova i gde su blokade velike, gde nema, što se kaže, nekog napretka, da li na emotivnom planu, finansijskom, gde su prebukirani raznim situacijama. Naravno, da se prvo što se obrate, da kažemo o tom, ajde da kažemo domenu, tom fahu, eto, mislim, ili prvo astrologu, vizionaru, pa onda da kažem, apsolutno ako nešto se umnjaju, a 90% naravno bi ako ste konstantno nešto u nekoj blokadi, a praktično možda nije ni suđeno, ni pisano, ljudi uvek misle da je nešto uređeno i napravljeno. Da. A čekaj, čime se ti baviš ovaj? Prošli put kad smo sedeli, pričao si Ja sam vizionar, što se kaže, i vjernik, i pričali smo ja i vi itekako u onoj prvoj emisiji ranije kod Marića. Onda smo bili oboj u ratu i tako dalje i tako bliže, ali moram da kažem isto i da vam odgovorim na onu situaciju 3. decembra. Vi ste mene ismijali kad je bilo pitanje u godina da kažemo Merkura, petice, po znacima navoda. Evo što su uradili mladi ljudi. Pogledajte, Matej je mlad čovjek. Moj sin je isto godište njegovo. Ja sam pričala... Da je Merkur... Ne, ja sam kao vizionar kazala, znači da će dešavanje biti i kao, da kažemo, i sa astrološke baze. Ako gledamo sa te strane, ali kao vizionar će mlad svet biti napadnut, evo je moj dete pre neki dan povredilo oko, mislim, ja opet kažem i koliko je prošle godine suicida bilo, Miroljube, to vidiš i sam. Znači, to je bila negde moja tema i o saobraćaju, recimo, udesima, šta se dogodilo kad sam rekao čak i u mojoj emisiji Vizionarsko vreme sa Marinom Tomašević, da će i kraj godine nekome gadno presesti, zar nije? Čekaj, znači ti si po struci vizionar? Tako, to je zanimanje. Dobro, to je neko njeno opredeljenje. Znači ona... Čekaj, da li vizionar znači da imaš vizije pa znaš šta će da bude ili imaš neko nadahnuće pa znaš šta će da bude? Evo, znači ti ovako nešto reći što mogu da podrijem mog oca ovim putem. Znači, od 5. godine imam dar. Ja sam rekla moje majci da se tata tumba tada. Tumba? Tumba. Šta to znači tumba? I tata sa kolima. Šta, voli da pije ili... Ne, sa kolima pije, nemojte da se igramo na taj način. Kao dete sam to rekla. Znači, kasnije se razvija ta neka, da kažemo, taj dar. I šta, on je imao saobraćaj? Gospodine Petroviću, drago mi je da zamenjate nas kao voditelji. Pa ne, da bude malo emisija. Ali dajte, ne, apsolutno se slažem sa vama. Da se malo neke stvari, ili ja neke stvari ne razumem, i onda bih volao da, znači, teo bih da razumijem, ako je gospođa vizionar da ona može da vidi šta će da se desi, onda je to fenomenalno. Onda možemo da predvidimo, u nauci postoji nešto što se zove predviđanje u nauci. Znači, kad imamo neke informacije, na primjer, vidimo nekoga da puši duvan, verovatnoća da će da oboli od raka je... Ili da pije, recimo. Ili da pije alkohol, znači svaki treći pušač će da umre od raka. I vi možete u nauci date predviđanje, ovaj puši duvan, znači velika verovatnoća... Čekajte, Miroljube, umreće o nekoj ako ne puši. Pa ne, ali... Nemojte tako, mislim. Pušenje je jedan faktor. E sada, ako ste vizionar, znači ti možeš da vidiš neke stvari... Mogu da vidim, naravno, Bogu hvala, i to je dokazano čak i evo i kod njih kad sam gostevala i u Happy-u i raznim niskim stanicama, čak i moje emisije, to sam negde svedoča dokazi materijalni o tome. Ali, znači, to je dar koji ti imaš od malih nogu. Dar i plus, da kažem, ajde, ta neka astrologija, eto što to ljudi vole, pa čak i negde generacije, navodim, koje će imati probleme i koje će izaći. Ali, recimo, moja priča je bila jako važna mladom svetu i moje neko pozorenje za prošlu godinu, čak i početak ove godine. Prvo 2 mjeseca već se dešava to sve. Čekaj, ali, znači, baviš se i astrologijom? Tako je.
A znaš šta u Bibliji piše o astrologiji? A šta piše u Bibliji? Ajde, baš mi interesuje dodatak. Da je apostol Marko rekao da će ognjem biti spaljeni oni koji se bave astrologijom, je tako? Pa ne piše to samo on, piše u knjigi, piše u prvom delu. Ajde da se latimo prvo iz Staroga Zaveta. Šta se dogodilo u Starom Zavetu? Ko je prorekao Mesijev dolazak? Astrolozi. Mesijin. Ajde, ko je prorekao? Isus dolazak, da kažem, mudrac. Bog je prorokao preko proroka. Je tako, preko Isaije, Jeremije, Jezekilje, Isaije. Tu nije bilo nijednog astrologa. U Bibliji piše da oni koji se bave astrologijom, da će biti tako spaljeni da od njih neće ostati ni ugalj da se bilo ko ogreje. Tako piše. Ali dobro, sad, pošto živimo u demokratiji, svako može da se bavi, ali samo sam to hteo, znači, baviš se astrologijom. Nekada sam ja možda davno isto prozivala to felo i tarot tumači, astrologe i sve, ali sam rešila, smatram da to nije moje pravo, jer ja nisam sudija, sudija je samo Bog. I sam ja nekad i pisala 18 godina za treće oko, nemojte karte, nemojte tarot, nemojte to. Ali može astrologija. Ali ko sam ja, ne, i rekla sam, ne i astrologija u to vreme, ali ko sam ja da kažem nemojte to i to raditi? A samo citiraš prvo, Bibliju. Prvo, nisi ti sudija, prema samo skogu, nisam ja sudija. Ja ne sudim, ja pa samo citiram Bibliju. Da nikome. Ja samo citiram Bibliju. Nemaš pravo da sudiš nikome. Pa ne sudim, samo citiram Bibliju, šta u Bibliji piše za astrologiju. A šta piše u Bibliji? Evo, šta je rekao Isus? Ko je... Znači, mi na neki način, ako ponizim sad ja tebe, da bi bila uzvišena, da li sam uzvišenija kod Gospoda Boga? Ili obrnuto? Znači, ja mogu da pitam Pastulović, izvini, Guto, što uzivam tvoj posao. Ajde, pa da završimo. Pošto je Guta sektolog, on se bavi sektama. Nije Guta. Ja ovdje nisam. Dimitrije. Pa čekaj. On je Draguti, ti si Dimitrije. Na jugu se... Dragutin zove Guta, a Dimitrije Mitar. Mitar ili Mitke. Može. Tako su zvali na jugu Srbije, zovu Dimitrija Tucovića. Ajme da pređemo na pitanje. Inače, kad spominjemo jug Srbije, da kažemo ovaj Pariz i ovo, to ne može se porediti sa Leskovcem, Pirotem, Vranjem, tako da, dragi gledoci, dođete u Pirot i u Vranju, u Leskovac, kakav Pariz. Dobro, ali svakako budite i u Parizu. Pa dobro, ali prvo obiđete prvo glavne gradove kao što su Leskovac i Pirot i Niš. Ali, Dimitrija, te pitam. Kako je tvoje mišljenje kao neko se bavi sektama? Da li je astrologija nešto što bi trebalo da se uči u školama, što bi predsjednici država trebalo da angažuju astrologe, selektori fudbalskih reprezentacija? Ili misliš da je to nešto problematično? Pa trebalo bi da se uči, ali da se uči u negativnom kontekstu kao nešto što ne treba da se radi. Zašto? Pa to si koriste. Čekaj, pa to si. Samo da čujemo. Da ti govori, molim te. Isus nas je oslobodio verovanje u zvezde, koliko se ja bar sećam. Znači, nisu prorekli nikakvi astrolozi Isusa, nego mudraci. To je prva stvar. Druga stvar, astrologija je vid proricanja. Svaka vrsta proricanja je po Svetom pismu strogo zabranjena. To je mešanje u Božiju promisao, Gospodju. Znači, ja koliko... Pa ne bih rekao da znate, znali bi da Isus rekao se liču se u ratnike i u proroke. Znači, kroz meni, znači, govore proroci. Čekaj, ti vi za meni hoćete da hrišćanstvo, pravoslavlje propoveda astrologiju, numerologiju i slične gluposti. Ja, što se Bogu hvala tiče, ja imam na svim mestima i na Ostrogu od Jovana Purića. Sve mi ja da pitam na Ostrogu, da li vi smete da propovedate astrologiju na Ostrogu? Možete pitati slobodno. Jel mogu slobodno? I u Patrijarši, znači, evo, putem medija sad postavljam pitanje. Znate vi upravo upadate u jeres panteizma, pričate totalno nebulozu, pa u nebulozu pričate. A kako je nebuloza? Kažite mi, molim vas, bilo kakvu vezu između astrologije i hrišćanstva. Ja ne govorim, ja nego što govorim o astrologije, govorim o nekom daru i govorim da se ljudi prvo ispovedi i pokojili. Nemam pravo da kažem ispovedi se, pokoj se, grešan si. Ako to ljudi znaju, znači, podrazumeva se, ne znam ja što vi mlatite rukama. On je malo staromodan. Dimitrije je malo staromodan. Prevaskodno, ako neko radi kodu ćeš se sebe. Samo da čujemo. Samo da čujemo da završimo. Ne razumem, misli, kakve veze ima astrologija sa sektom. Pa dobro, da li možemo da čujemo? Jesam ja vas napao, jesam vas pomenuo, jesam vas uzeo u usta. Ja pričam o astrologiji uopšten. Ja sam mnogo strožije pisala, gospodine, i nemam nameru da napadam te ljude koji se bave tim poslom. Ja vas ne napadam, gospođo. Gospodje, zašto se branite? Zašto imate taj sindrom? Šta, kakav sindrom ima? Sindrom Ilije Čvorovića. Ja vas ne napadam, vi se branite. Koga se branite, molim? Pa nema čoga da se branim. Vi kažete da li ja imam od vladika dozvolu. Bog hvala ima. Ja uopšte nisam pomenuo, ja sam pomenuo vladiku. Ne, ja sam pomenuo vladiku. Monak, vladika, bilo kod je u pitanju. Ali ona je crkva priznaje astrologiju, tako?
I sad ćete mi pričati kao što i ostali... Da li misliš da bi astrologija trebala da se uvede u školu? Astrologa, ona je mene pisala kao nekoga ko se bavi darom i ko piče narodom. A da li bi blagoslovila vaše bavljanje astrologijom, numerologijom, vizionarstvom? Ja skoro nisam numerolog, potrebujem jedan. Dobre, ja vas sve srštam. Vizionar, Dimitri, ona je vizionar. Ja nisam, što se kaže, ni astrolog. Vizionar ne znači to uopšte. Vizionar sam ja. Vizionar je svaki čovjek koji ima viziju, na primjer, bolje Srbije, bolje Jesi vidio da je imala viziju kad je bila mala da će nje otac da se tumba? Znači imala je viziju. Nisam slušao. Pa nisi pažljivo slušao od početka misli. A šta on imao sa obraćom nesreću posle? Jeste. Jeste. A ti si to vidio? Jeste. Moj otac ima i da šipku ruci. Tako da što se kaže od pete godine kad imate. Dobro, ja radim neki drugi posao dodatno. Ali kada znate da pišete nešto, dešava se, obistinjava se, ja ne mogu da je sebe u tom nekome. I naravno da sam ja niz godina napadala tu Ofelu. Da se ljudi vrate veri i logično je da se moji tekst odbiri surovo opasni po te ljude. Ali ako pa šta se to promenilo pa ste promenili mišljenje? Pa omekšala se nekako, imam evo danas što se kaže... Postali ste tolerantni ili ste nešto novo saznali? Ne, postala sam jako tolerantnija i smatram da ja nosim svoj krst i da svako će jednog dana pred sudnji dan doći. I nisam ja nikome sudija da kaže me nemoj to da radiš. Ne, nikome nismo, nimi sudije i mi se i ne trudimo da budemo sudije, nego samo razgovaramo. Ja nemam pravo da kaže me, znaš, ne možeš da radiš to, ne možeš da radiš to. To je sad sve registrovano po zakonu, agencije su u APR-u otvorene, tako da ljudi plaćaju poreze. Agencije za astrologiju ima. Tako je, sve po zakonu, naravno. A čekaj, zar ne bi bilo dobro onda, na primjer, kad bi ti, na primjer, povežeš se sa Nadom Macurom i onda, pošto imaš vizije, tačno znaš gde će biti saobraćaj nesreći, onda da hitna služba može brže da reaguje. I onda oni se lociraju na mesta koja ti vidiš. Dosta, dosta stvari je pomognuto i lekarima i policiji, tako je 20 godina nazad i kad se bila nestala lice u pitanju, a više to sad neću da radim iz svojeg nekih ličnih razloga, ali smatram... Da, i kad sam ja radila kodočaša i nekada kritikovala žene, nemoj tako, nemoj preljube, nemoj oštra sam bila preoštra, neću da imam te probleme više. Znači sad može preljuba? Ne može preljuba ni sad, ali neću da imam takve klijente. Znači praktično ako sad imaš, ne znam, švalera, ti znaš da je to Boži i grek. Ali šta sad ja da radim s njom? Šta trebam da radim s njom? O tebi. A šta ti njoj kažeš kad ona te pita da li mogu da imam švalera, ali ne često, na primjer jednom godišnje? Grešno si ispovedite. Ali jednom godišnje, samo jednom godišnje, ili može? Ne može ni jednom godišnje. Mislim, ono je u iskušenju. Znači, ono je u svom nekom iskušenju. Ali 3. decembra, kad smo ja i vi gostovali, gospođa Vesna, bio je post i ja neću da se suprostavim nikome u postu, jer čovek hoće da ima svoj neki unutrašnji mir, tako? Da. Samo da pitam ja nešto, gospodine Pastoviću. Gospodine Pastoviću, kada su u pitanju vražbine, koliko su one bliske i prisutne u sektama? Pa ima dosta. Uglavnom su prisutne u satanističkim sektama i ovim pseudohinduističkim, ima dosta tih magijsko-okultističkih rituala. Prinošenje žrtve u stvari, kako to ne gledaju? Ne, nisu samo, nije samo prinošenje žrtve. Ima tu mnogo, mnogo segmenata magije. U svim satanističkim, znači u sinkretističkim, koje su mešavina svih religija sa primesama magije, okultizma, misticizma, kao i pseudohinduističkim, treba istaći da je recimo... Na Tibetu, Tibet je u stvari, mada mnogi govore da je Vavilon, u pitanju je Tibet je centar magijaša. Sa Tibeta dolaze recimo mnoge stvari koje su vezene kod nas, komercijalizovane recimo za zapad. Sa istoga su modifikovane na Tibetu. Po meni svako ko se bavi svim vrstama magije, sve je to satanizam jer ne postoji bela i crna magija, to je gomila gluposti. Magija je pokušaj da se pomoću nekog misterioznog postupka izazove neka misteriozna sila koja će delovati na čoveka ili na okolinu na ovaj ili na onaj način. Znači, i sad oni kaže, ukoliko deluje da mu bude dobro nešto, da bude prosperitet, da ima novca, da mu napreduje porodica, to je bela, ukoliko da mu se desi nešto loše, to je crna. Svako ko se meša u Božju promisao se bavi okultizmom, satanizmom i sličnim stvarima. Dobro, ova zemlja je takva, balkansko mentaliteto, uskog shvatanja, dok se u Americi, znači, praktično policija ništa ne radi bez vizionara. Rusi također tako, Italiji također, Austriju, Nemačkoj također. Pa mislite da smo mi primitivna sredina? Svaka kultura će me više poštovati vani nego ovdje naš narod. Pa nije završio, gospodin Pastojić. Nema razloga da mu upadate u red, zaista. Ja sam boravio više,
veoma, veoma dugo vremena i u Americi, i u Italiji, i na celom zapadu i svuda. I znam šta radi njihova policija, verujte mi, čak sam imao saradnju sa njima više puta. Znači, nemojte mi pričati o vizionarima. Činjenice da postoje ljudi koji, ali koji su, koji pomažu policiji nekim svojim sugestijama jer smatraju da imaju neke darove. Ništa to naučno nije dokazano, ali, a ukoliko mogu, kao što sad, u nestanku ovog malog mučenika, što je nestao pa se javio, te ga viđaju u pečini, te ga viđaju. Ne viđaju oni njega nigde, gospođo. To su prevaranti, ološ do ološa, hokštaplar do hokštaplara, koji želi da zaradi novac na muci jednog čoveka. Da. A to ste pravo. A što misliš da je mučenje? Ali ja sam što nisam izjasnila. Nije mučenje čovjek koji traži dete, Miroljube. To je dete, nestao je, nestalo. Ako čovjek ne može da živi, samo je želja da čuje da je dete živo. Govorim o bilo kome koje je nestao. Da li postoje odgovornost tog oca što je njegov sin došao da se drogi? Pa šta je trebao dete da reže dete, da kaže ne može da ideš da dođe nove godine? Da svako ko izgubi život mučenje. Da ima čovjek odgovoran što mu je dete Nego zašto? Pa, mislim, nego zašto? Pa, čovjek je a ima lošu konstelaciju Merkura u odnosu na Veneru. Ne, znaš šta, kad se čovjek rodi, sve mu je zapisano. Miroljube, ja nisam astrolog. Imate? Da. Dobro. Znači imam decu i... Ko ima decu, neka ćuti. Ko ima decu, ne da ćuti. Ne da ćuti, pogotovo kada je u pitanju ova situacija. Mi moramo, treba da se bavimo odgovornošću. Znači, ono što je danas standardno u svetu, to je bežanje odgovornosti. Ovo što je rekla gospođa Tomašević, to je tačno da u Americi, Italiji, na Zapadu su legalizovani svi ovi aspekti koje se nazivaju vizionarstvo itd. Ali to je slika tog društva. U tim društvima vi imate najviše maloletničke delikvencije, u tim društvima imate najviše samoubistava. Ja kad sam bio u Americi, kad sam išao tamo da položem za njihovu vozačku dozvolu, to je njihova lična karta, imao sam svoju vozačku dozvolu. Jedno sam otišao tamo u njihov automoto savez, u njihov DMV. I šokirao sam se kad sam na zidu video ogroman poster sa stotinama slika dece koja su nestala. Znači, imate državnu agenciju koja se zove Nestala deca, Missing Kids. Tamo deca nestaju. Pa tamo se svašta dešava, ali to je slika... Samo da ja pitam još ovo. Znaš zašto je to bitno? To je bitno zato što su tamo legalizovane sve ove stvari o kome priča Tomašević. Zato bi te stvari trebalo... Kad bismo mi bili ozbiljni, a mi idemo u jednom neozbiljnom smeru, te sve stvari bi trebali zakonski da se zabrane, jer svi ti oblici destrukcije i nemorala su legalizovane na Zapadu, i onda se mi na njih pozivamo i kažemo, pa vidite, to je tamo legalizovano, trebalo bi kod nas. Pa zato što je tamo kod njih legalizovano, zato su oni propali, duhovno i moralno, razumeš? Tako da je jako bitno da razumemo zašto je to tamo legalizovano. Tamo su svi oblici nemorala legalizovani kao što se spiku nas. Gospodine Pasković, evo da pričamo malo o tome, Da ne pričamo malo u glas, možda pevamo u glas, ali nemoj da pričamo u glas. To je ovdje legalizovano, pošto smo da se znači. Molim vas, možemo da pevamo u glas, ali nemojte da pričamo. Nisam ja to radim. Ovako i mi se zaista saosećamo sa bolom koji gospodin Periš nosi u sebi i svi, cela Srbija i sigurno svi dobri ljudi žele da taj dečko bude pronađen i naravno svaki roditelj želi da njegovo dete bude živo i zdravo. To je jedina želja i ja pretpostavljam da bi gospodin svoj život dao za svoje dete. Kada govorimo o sektama, koliko su prisutne sada u Srbiji? Kakav je uopšte profil, mentalni profil tih ljudi, pripadnika sekta? Da. Pa nema pravila. I da li je istina ono da, jednom sam pročitala na početku svojih studija, da je najlakši način zaraditi prvi milion osnovati u stvari sekt? To je rekao Lafayette Ron Hubbard kada je Dianetiku svoju pisao. Dianetika, to je nekako oni nazivaju Biblija Scientologije. Scientologija je samo nastala po meni da bi se zbog poreza, jer verske organizacije ne plaćaju porez, Dianetika je njegovo učenje i Lafayette Ron Hubbard koji je bio pisac naučno-fantastičnih romana je stvorio svoju religiju i izjavio koliko želiš da zaradiš svoj prvi milion, osnovi versku religiju, to je uradio. Čovek koji je imao dijagnoze, znači F,
bio je šizofreni paranoik. Umro je, znači, umro je veoma, veoma mentalno oštećen i danas njega prate milioni ljudi širom sveta. Ja sam u Americi gledao njegove saentološke crkve, blasfemije. Sam taj naziv saentološka crkva, oni sa crkvom nemaju nikakve, ali nikakve veze. A što se tiče pitanja, ovo malo pre ste me pitali kakav to profil ljudi. U današnje vreme jurnjave za golom egzistencijom, ljudi lako podležu šarlatanima koji će da vam raznim svojim proročanstvima, vidovima... Da vas leče, ima i tako. Da vas leče, da vas uče, da bi sebi pribavili imovinsku vrednost, da istaknem protivpravnu imovinsku vrednost, jer mnogo toga, evo, na primjer, ja kad sam tražio, mnogo dece smo tražili, mnogo, nažalost, u praksi, kako da kažem, ne mogu da kažem u karijeri, ja nisam neki čovjek od karijere, mnogo dece je otišlo, nažalost, slušajući razne priče, raznu demagogiju, verovali da će se pretvoriti ovo ili ono biće, i gledao sam kako njima dolaze razni vidovnjaci koji im govore dete ti je tu i tu, dete ti je tu i tu. Ja imam neverovatno gađenje prema takvim ljudima. Neverovatno gađenje, znači meni je muka od njih. Kada čujem te priče, meni nije jasno kako neko može da gleda, kako neko pati, kako neko sve bi dao da vidi svoje dete, on mu daje lažnu nadu. A svima jasno tog deteta nema. Da tog deteta nema. Danas je takvih mnogo, ali to su ljudi bez savesti. A kad tad će se takvima suditi negdje? To nema priče. Ne moram im se suditi na zemlji. Negdje će im se suditi, u to sam uveren. A šta misliš, da li su možda i oni izmanipulisani? Ko, brate? Ko? Pa ti vračevi, magovi, ti koji kažu dete ti je tamo, dete ti je tamo. Znaš kako piše u Bibliji? Od koga misliš izmanipulisani? Pa znaš kako kaže u Bibliji, kažu poslije vremena... Ako misliš od onoga dole, da, od njega da. Pa da, od njega. Od njega da, apsolutno. A što ako vi kažete da je nekome dete tu i tu? Jel možete vi da kažete? Pa evo, izvinite što ste vama... Evo recimo mogu, ja sam imala slučaj 2012. godine Milenu Andrić. Verujem, svaka čast, ajde, ali objasnite. Zašto, a čemu taj stav neprijateljski pravi? Ja sam vas ja dirao. Zato što u čoveku... Sam vas ja dirao. Neko predskazanje, evo, da objasnimo gledalcima, prosto, iako gospodin Pastuvović... Mogu, hvala, eto, ja sam pronašla tu devojku, ja imam, znači, iza sebe dosta uspeha, ne kažem, to ne može da bude karijera, ali ja sam malo pre rekla tebi da ovaj posao legalan zakonski u 2003. godine. Ja sam prorošao stotine, sam prorošao, pa nisam dobro. U APR-u, spiritualizam i astrologija, ali ovdje je legalan ovaj posao. I moja legalan. A kako ste pronašli vi, gospodine Pastuvović? Evo, ne, možete vi vidjeti, znači, mnogo puta sam u medijima pričao o tome koliko sam dece ja pronašao i moja organizacija. Bez ikakve, bez trunke vidovi. Mi se godinama bavili sektama, njihovim delovanjem, jako dobro što je to poznalo. Meni je u glavi slučaj Crne ruže, devojka koja je skočila... Ali moja tema nije sekta, pa... Ne znam, zelim drugog ili trećeg sprata u gimnaziji Sveti Sava. Ostao dosta, da kažem, nerazjašnjen. I nije nikada razjašnjen. Iako je dotična devojka bila iz jedne, da kažem, porodice intelektualaca, čak je majka bila... Psihijatar? Ne, psiholog. Njena nije, da. A psihijatar je bila majka od istih dana, od dječaka Tomovića. I da kažem, to je bila koincidencija slučaja da je ona u stvari stradala od crne ruže, je li tako? Jest. Nakon nekoliko godina je brat preminuo, predozirao se. Jest, overdose. Jest. Tako da, kada govorimo o toj, recimo, postojanju crne ruže, svi uglavnom znamo za crnu ružu. I većinom, ja sam 1000 puta nailazila, recimo, kod mene u zgradi na određene letke. Čak i sad imam situaciju da vidim da i na kolima određene sekte postavljaju svoje reklamne materijale. Ko će najpre naseti, odnosno ko će najpre na to pasti, da kažem tako? Mene pitate, evo ovako. Na takve stvari. Svaka sekta, odmah da kažem, jedna sekta sebe sektom ne naziva, nazivaju se verskim organizacijama, ima svoju ciljnu grupu. Na te letke koje nalazite, to dele uglavnom pseudohrišćanske sekte, kao što su Jehovini svedoci, pentekostalci i sl. Imate i ovi novi, u smislu vaše je samo da umrete, ostalo je sve na nama kao Topalovići, kao što piše tamo, to su ovi, bio sam i povodom toga sam bio ovde. Njihova ciljna grupa su stariji ljudi koji su uglavnom usamljeni po defoltu, nemaju komunikaciju sa svojom decom ako ih imaju,
ni sa kim ne govore, tu se pojavljuje neko ko im prilazi, ko ih saslušava, ko je dobar sa njim. Sa njima i oni malo pa malo dolaze do nekretnina kojih imaju ogroman broj baš zbog takvih. Što se tiče nekih sinkretista i pseudo-hinduista, njihova ciljna grupa je neka srednja generacija ovako, ljudi koji počinju da traže sebe, da preispituju sebe, neku svoju duhovnost koju nisu uspjeli da nađu. Ipak je iza nas veliki period komunizma gde nismo imali dovoljno versko obrazovanje. Gde smo, recimo, dugo, dugo tragali za sobom i tako dalje i tako dalje. Što tiče satanista, ali satanizam, postoji satanizam na mnogo višem nivou. Vi kad govorite satanizmu, govorite crna ruža. Nije crna ruža, samo crna ruža. Imate hiljade i hiljade organizacija, jer to je virus koji mutira, menja oblik, teško ćete ga prepoznati. Oni idu na tinejdžere, na adolescente, na ljudima... Koji su neshvaćeni i koji su, recimo, stidljivi i žele da budu u društvu, sekta im to omogući, ali dala baba dinar da uđe u kolo, daće mnogo, mnogo da izađe. Tako da svaka sekta... Ako uopšte može da izađe. Ako može da izađe, da, ali da vam kažem, sve su jače i jače te njihove metode. Ne treba nikada zanemariti činjenicu da timovi psihijatara, psihologa, psihoterapeuta, IT stručnjaka i stručnjaka u mnogim oblastima rade za njih. I to su šeme i šabloni koji su utabani i vrlo lako dolaze do novih žrtava. Jedino što se slaže, evo što sam čuo, samoubistva jeste ogroman procenat i vrlo malo se govori u javnosti o tome, a na to bi trebalo da se stavi akcenat. Depresija, kako je naziva medicina, crkva je sigurno drugčije naziva, znate o čemu govorim, jeste bolest današnjice. Jeste bolest današnjice i treba je vrlo, vrlo ozbiljno shvatiti. Te pitan, Dimitrije, kada bi roditelji radili svoj posao sa decom, kao što bi trebalo da rade, da li bi onda sekte mogle da utiču na decu i na omladinu? Ne bi. Ne bi, ali su roditelji onemogućeni zbog jurnjave za golom egzistencijom i za parama. Misliš da to je dovoljan izgovor? Vidi, Miroljube. Evo, ja ću ti navesti 10 odmah. Po meni, ne. Ja ću navesti primer koji mi je pričao moj prijatelj dr. Vlajko Panović koji je radio na VMA, koji je lečio narkomane. Kaže, Miroljube, roditelji su katastrofa. Ja lečim dete od droge. On zove majku i kaže, mama, donesi mi drogu, donesi mi drogu. I kaže ona njemu, Krišom donosi drogu, ja lečim to dete da mu život spasim. Ona se sažaljeva, ona njemu donosi Krišom i kaže, Miroljube, tako ti je 99% slučajeva sa roditeljima narkomana. Ja više imam problem sa roditeljima narkomana nego sa narkomanima. To je istina. Vlajka poznaje, znači, naravno. Znači, kada bi roditelji radili svoj posao kako treba, ne bi sekte mogle da radi. Međutim, sektaši kao vuci, kako kaže Isus, doći će vuci u jagnjićem ruhu koji neće štedeti stado. Znači, kada stado nema pastira, kada deca nemaju roditelja, onda su one žrtve raznih sektaša i ja sam imao priliku da gostujem ovdje u emisiji posle ručka gdje je bio jedan psihijatar koji se bavio narkomanijom i on kaže 90% narkomana je prvi put probalo drogu u školskom dvorištu. Znači, deca nisu bila pripremljena, deca nisu bila obučena od roditelja. Ovo što si ti rekao, roditelji moraju da trče za egzistenciju, nemaju vremena za svoju decu. I to je onda veliki problem. Jeste, Miroljube, ali ne možeš sve da staviš u to. Nema svaka sekta veze s narkomanijom. Postoje razne metode. Ne, nisam povezivao, nego pričam generalno. O odgovornosti roditelja. Ima, kako da ne. A možda se neki u sektama i drugiraju? Ili i drugiraju, opijaju? U satanističkim je obavezno. Ali postoje psihološke metode koje deluju na mozak identično. Takozvana vrbovanja. Pa ne takozvana vrbovanja. Imate razne, imate dijanetičko sanjarenje, baš kod tih sajentologa koje sam pominjao. Imamo danas preko raznih koji su nam ušli na velika vrata, su nam ušli u zdravstvo, u školstvo, imamo razne metode, psihoterapija, regresoterapija, sugestivne metode, znači ljudi koji imate dijanetičko sanjarenje koje razvaljuje, što kaže Miroljub, kida mozak, bukvalno kida mozak koji koristi saentologije, meditacija, joga koja je vrlo opasna, joga u smislu nekog istezanja, okej, a čim to počne da se mantra, da se koriste čakre, čim se fokusira, da vam ne objašnjam sad, jako užasno zvuči, ali
mozak počinje da vam luči dopamin, oksitocin, morfin, hormone sreće, identično kada konzumirate neke vrste psihoaktivnih substanci. I čovjek se navlači na to. Zbog toga je kod njih ta veštačka smirenost. Kada vidite nekog ko se bavi jogom, pomrli mu svi po kući, a on se smeje u lotos pozi, onako kako stoji i smeje se. To je veštački. I iznutra mu se džigerica mu se kida. Znači, bukvalno i tako sumira. A kada govorimo, recimo, pomenuli ste to te razne meditacije, ja sad mogu da vidim po društvenim mrežama razne vodiče koji propagiraju, da kažem, neke određene metode. Upravo sam. Neke su se, to nisu žene kod nas, to su dve žene, mislim da su iz Hrvatske, obogatile. Ana Bučević. Jeste. Znam, pa ja sam javno pričao o njoj. Čak ja moram da istaknem jedan njen polaznik, koga poznajem. Poznam ih ja dosta. Dosta je, on je inače profesionalni šminker, imao je problema, da kažem, da pronađe sebe i pričao mi je da je toliko njoj verovao, ali kada je ona došla u Beograd i kada je on upoznao u stvari da njen život nije onakav kakav ga ona promoviše na internetu, dečko je shvatio da je upao u zamku. Pogledajte koliko je to brakova. A žena je milionarka postala. Ne samo ona, nego ima još jedna, ne mogu sad da se setim. Ima, pa ona je njena sestra. Znate vi kako mišljenje u Splitu imaju o njoj. Znači, mnogo toga sad... A bili su, da kažem, bio je ceo svet lud za tom ženu. U jednom trenutku. Jeste, ali gde je tu... I citirali su je, i čitali njene knjige, i polazili na njene seminare. Sama izjava, evo Miroljub neka slušaju, izjava da Isus tog dana mu nije mu bila dobra vibracija kada su ga stavili na krst. Izjava tipa... To je meni skandalozna izjava. Imate izjavu kada je daleko bilo od male Tijane Jurić, ubica... Tog dana on stvor, ne znam kako bi ga nazvao. Taj dan mu je, malo je monstru. Taj dan mu vibracija nije bila dobra. Pa je onda odlučio da počinje. Kako je moguće da takvi ljudi imaju neki uticaj, da kažem, na neke normalne ljude? Pa ima, evo, upravo, znači ja mnogo takvih... Kako ih ne prepoznaju? Da li su ljudi nesrećni nakon pa onda pribjegavaju te takve stvari? Za to nije povezano sa ovim što smo malo prepričali sa gospođom Tomašević, zato što su te stvari legalizovane. Pa jeste, pa čuješ. Znači, ključ problema je to što su legalizovani određeni oblici aktivnosti, jer kada mi živimo u sekularnoj državi, pogledaj šta je prva rečenica našeg ustava i svih ustava modernih država. Srbija je sekularna država, znači odvojen mozak od glave, odvojena duhovnost od života u državi. Sada ulazimo, Miroljube, u neku drugu temu. Nastavimo sa, ja bih rezimirala više ovu priču na to da bez obzira na sekte, evo pričali smo konkretno o Ani Bučević, na kraju krajeva dolazimo opet do glavne stvari, a to je zarada novca. Zarada. Jedini motiv je zarada novca, čak i ona pričala da je uglavnom zarada novca i osjećaj moći. Da neko bude viđen, slavan i bogat. Gospodin, znate da vlasnici banaka mogu da upisuju na svoje račune elektronske iznose koje hoće. Znači, nije pozadina novac. Ali ne može Ana Bučević, Miroljube. Ne može ona. Ali gledaj, Ana Bučević je oficir ili vojnik jedne satanističke vojske. Slažem se ja s tobom. Mi smo privatno 1000 puta pričali o tome, ali govorimo o njoj. Govorimo o njoj i o takvima, ne o tima koji vode sve to. Ali ona je sredstvo za uništenje ljudi. Jeste, ali ona ne može da upiše taj račun, Miroljube. Ali neko je njoj omogućio zakonski da se ona finansijski bogati. A šta je cilj onih koji su joj to omogućili? Ljudi koji vode ovaj svet su perverzni, bolesni, oni uživaju u ljudskoj patnji. Oni kad vide na vestima da je izbio negde rat, oni se raduju. Jeste, ali... I kad pogledaju se raduju kad su ga oni isprojektovali i oni ga izazvali. Pa oni se raduju zato što su oni perverzni, oni uživaju u ljudskoj boli. To im je fetiš. To je njima fetiš, to je njima zadovoljstvo. Jeste, ali govorim... To je vrhovna sekta. Brate, pusti da završi, volim. Miroljube, morate malo da pustite. Ko te drži priču šta više. Evo, priči ti, znači. Ja sam ti postao pitanje da mi odgovoriš. Pa kako da ti odgovorim ako... Da me sad da ti postavim pitanje. Ajde. Izvoli.
Ajde, evo, ja sam rekla i smatram da je najveći po meni i po mnogim ljudima da je najveći motiv novac u ovim stvarima. Kako zaštititi decu? Miroljub je sad istakao da roditelji treba vaspitavanjem dece da spriječe neke situacije, ali evo, upravo sam pomenula primjer ovih roditelja, intelektualaca sa Vračara, čija je ćerka stradala. I ko kaže kakav model ponašanja treba da postoji da neko ne bi upao? I ko je nam je garant da dete neće da ode u drogu ili u sektu? Pa ne možemo da imamo taj garant. Evo sad... Iako imamo fantastično vaspitavanje, najbolje škole, sport, onda sve sekta upravo... Ne može ništa. Evo, upravo, onda sekta ne može ništa. Upravo sada, znači... Ne bi baš rekla. Imam jedan jako sličan slučaj, pokušaj suicida. Da ne govorim pol, jer je zvučno ime. Upravo te osobe sa mnom je radila, ona je ovaj koordinator kod nas, inače dugo se bavi problemima mladih. Zajednička naša prijateljica Guto Simonida Milojković. Gde je dete pod uticajem okoline, gde su užasne stvari svoje desilo, pokušala suicid. Ja trenutno četiri maloletne osobe radim koje su... Kako su to porodice bile? Nema pravila. Jedna samo je razvedena, tri su roditelji, žive zajedno. Mislim, ali opet kad govorimo o razvodu, na primjer, mnoga deca mnogo lepše žive sa razvedenim roditeljima nego recimo da slušaju roditelje se, ali da opet, se tukuju svađaju svaki opet, dan. Opet postoje tu neke predrasude, baš što se tiče psihologije, ja se slažem se sa vama. Ako baš ne može nešto. Ako baš ne može, ali sam uvek za očuvanje braka ukoliko je to moguće, ali nema pravila. Znači, govorim vam, tri porodice su porodice koje traju godinama, znači 20 godina, jedna samo je razvedenih. Svo četvoro dece, znači dve devojčice, dva muškarca su pokušali suicid. Jedno je pokušalo da skoči, dvoje tabletama, jedno je pokušalo da reže vene. Nije pokušalo, nego rezalo vene. Da sprečimo, e sad tu je opet taj problem nemogućnosti. Mi smo nekada mogli koliko toliko da pratimo kretanja našeg deteta, ali sve je bilo fizički. Danas u kuću može da nam uđe svako putem interneta, putem bilo koje mreže, putem svega. Tako da je vrlo teško imati tu kontrolu u današnje vreme. I zbog toga razni hokštapleri, razni ljudi koji nude neku varijantu vašem detetu ili čak vama, vašoj majci, zavisi koja sekta u pitanju, u koji manipulator. Ja sam više puta rekao da su sekte ustupili mesto moćnim pojedincima, ukoliko se slažeš sa mnom. Znači, danas ima mnogo moćnika koji vrše versko delovanje, ali sami. I kroz hrišćanstvo predstavljaju nam se kao hrišćani, a kroz hrišćanstvo nam ubacuju milion stvari. Kao što su sad, da pričam gluposti, pozdrav suncu, joga, kabala, numerologija i tako dalje. Nema pravila, znači, mi ne možemo danas da biramo, da kažemo ovo je crno, ovo je belo. Sve je pomešano, jako teško je razlučiti. A što je za vas i numerologija satanistička, jel? Pa, i u jednu ruku da. Pa neći mi rekao da je to satanizam u pitanju. Znači, numerologija je po Bibliji dozvoljena. Kako ćemo, recimo... Je li dozvoljena numerologija po Bibliji? Po Bibliji, mislim, nije dozvoljena, ali opet je to nauka. Znači, nije osnovno poštovati sveto pismo. A to je nauka koja se uči. Nauka? Nauka. Kada ste vi vidoviti, to je nauka? Ne, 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 ne. Pa šta je numerologija nego vidoviti? Numerologija je nauka. Kaka nauka? Po brojkama. Kako vi gledate? Godina šestice, Venera. Kako vi gledate? S obzirom da je postao jedan sveštenik u manastiru Privina Glava. To je prozorljivost. Zavrelo, da. To je prozorljivost, to je nešto sasvim drugo. Što se tiče danas, oni upotrebljavaju mnogo teške reči. Prorok je mnogo teška reč. Prorok je bio Sveti Ilija. Mnogo ozbiljna reč. Prorok je bio Sveti Jovana. Sad ja sebe da nazovem prorokom, ako možda vidim, pretpostavljam neke stvari ili svojom prorocivošću mogu da shvatim ili radim na reakciju, to je blasfemično. Mislim, ja sam jako skeptičan prema tom. Jako sam skeptičan. Ja čak, ne znam, po meni posle ovih biblijskih proroka nema. A sad možda grešim. Jel može, mogu ja Duguto, dozvoljavaš, hvala. Izvolite. Jel dozvoljavate? Da, naravno. Spomenuo si da danas sektaši mogu da uđu preko telefona, preko tableta,
Da li roditelji to mogu da spreče? Ja, koliko mi je poznato, u konzervativnim religijskim zajednicama i u Americi i u Izraelu i u islamskim zemljama postoje programi i softveri gde roditelj lako može da blokira destruktivne programe, destruktivne sadržaje svom detetu i na mobilnom telefonu i na tabletu i na televizoru i da ga upozori na opasnosti toga. Se slažeš da postoji odgovornost kada dete na tabletu i na telefonu gleda od strane roditelja? Ja sam sve vreme i tvrdio da postoji. E sad još jedno pitanje. Pošto ovde stalno pričamo da je pozadina novac, da li ti misliš da je pozadina cele te priče oko magije i sektaštva novac ili je novac samo sredstvo za ostvarivanje nekog višeg duhovnog cilja? Pa pre to drugo. Znači, očigledno da živimo u svetu, da se slažeš gde oni koji su senci... Pa šta to možda bude duhovni cilj? Pa duhovni cilj je uništenje čoveka. Sve. To je ono što, o čemu Biblija govori, da postoje ljudi koji slede đavola, da slede Sotonu i koji se naslađuju u perverzijama, ubistvima, zločinima i oni nameću čitavom čovečanstvu zakone koji to dozvoljavaju, liberalizuju i tako ljudi to upražnjavaju, evo kao što rekla gospođa, to je legalizovano. Kaže, to je legalno. Tema i dosta smo polemisali o svemu i došli do kraja. Hvala vam puno što ste bili gosti programa.